postoje svuda ovde kamere, ja ću tražiti kad budem izašla sve kamere, sve snimke od te večeri, kao dokaz da ja to nisam izgovorila, da si ti taj koji je njih nazvao tako. Izvini, Matora, nekako sam tako nagu počela da te... Čekaj, Jovana, vidiš, to ti je sad indirektna, alo, Joco, samo malo, to ti je sad indirektna pretnja, znaš, ti sad meni pretješ kao ti ćeš njima da objasniš, kome da objasniš, reci imenom prezimom, kome će da objasniš? Ja sam završila svoju priču sa ovom osobom, znači, rekla sam da... Ne pričamo ja ti privatno ovde, pričamo realiti. Celokupnoj situaciji ću razgovarati sa dotičnim gospodinom Miljanom na sudu, prvo zato što zbog klevetanja, drugo zbog napada, treće zbog laži da sam izgovorila njihovo ime i prezime, da sam ih nazvala tako kako sam ih nazvala, a ti ćeš taj koji će objasniti, jer ću ja reći da ja nisam izgovorila i nazvala ih uopšte tako kako si ih ti nazvao, znači ti ćeš odgovoriti njima, zato što sam ti nazvao, ti vrlo dobro znaš, na koga si mislio, Koga Juri Anđela? Ko je Juri Anđela? Pa ne joj ime nikad. Ajde, reci. Boro, ko je Juri Anđela u novinama? Reci, ko je to? Nisi meni pričao. Znači, tako da. Boro, jesi rekao Anđela, Juri? Završiti, vidjet ćemo se van ovoga, sutra će tvoje dete neko duhati ovako, zapamti to. Ne, ne zanimljamo! Ne, ovo! Ja neću također! Ne mogu da verujem da imam 40 godina, ovaj moraš, kako ti je čini? Osjeti, ljubavi! Čim budem izašao odavde, Ajde, okej.